što rekoh ranije, danas jedan dron već godinu dana nadleće Užice, a ovim dronom upravlja 17-godišnjeg Vuk Papić, inače talentovani fotograf i snimatelj, i nikoga on ne provocira, već Vuk uz pomoć njega zarađuje snimajući iz ptičje perspektive. Tata mu je kupio ovu igračku i snima uglavnom svadbena veselja. Upravljanje i dalje usavršava, pa se naravno desi neki kiks. I Vuk je s nama na vezi, pa ga ja pitam, Vuče, je bilo kakvih nezgoda? Prilikom snimanja jednog putanja, dok su mladenci izlazili iz opštine, i onda to sam htio da zabeležem njihov izlazak sam, to i onda je bila nezgodna situacija, zato što je bilo između da li helikopter hoće udariti čovjeka ili će udariti u drvo. I onda sam odabrao se za bezbolni opciju da udari u drvo, ali je tom prilikom lise su isekle bukvalno sitne komadiće, pa je frizura od jedne od vanica malo bila onako tupava, da kažem. Tetka, ode ti frizura. Sad, nakon utakmice Srbija-Albanija, svi smo se pitali koja je to najveća razdaljina sa koje može da se upravlja ovom igračkom. Vuče, koliko daleko ide tvoja igračka? Sve zavisi od jačine tih antena sa koje povezuju sam kontroler i helikopter, teoretski mogu do kilometar i po ili sve dok ima baterije, ali uglavnom najdalje što sam ga slao je otprilike 500 metara, jer to je neke otprilike, da kažem, i moj videokrug koliko mogu da ga vidim, i onda najbolje imam orientaciju šta je iza njega, šta je ispred njega, da ne bi došlo do nekog bliskog kontakta. Meni je ovo već sumnjivo. Vuče, ima li tvoj dron alibi? Gde je bio 14. oktobra u 15 do 9? Alibi? Pa, nemam alibi. Neko sam je to pitanje. Hvala ti, Vuče, puno, šalim se ja malo. Svaka čast za ovu tvoju poslovnu ideju, pa se čujemo kad se neko bude ženio ili davao ovde sa indeksa. Evo, ispred mene jedan kandidat u ženskom obliku, pored mene jedan kandidat u muškom obliku, pa ćemo te zvati. Hvala.